U vinari Trišić u selu Vranić, 30 km od Beograda, upravo je završena berba. A šta kaže Momčilo Trišić, kakvo će biti ovogodišnje vino? Završili smo berbu, izuzetno sam zadovoljan sa berbom, bila je iznad svih očekivanja. Rezultati su jedne izuzetno kvalitetne vinogradarske godine. Znači, godina koja je toku zima imala dosta snega, koji se sporo tapao, gde se dosta, kaže, zemlja dobro natopila sa vodom. Prethodno je normalno bilo sa đubrivom dobro obrađeno, tako da smo imali i proleće, dosta dobre kiše. Imali smo sušnu jesen, odnosno i leto, tako da je bilo sve u prilog kvalitetnog grožđa. Danas su u berbi učestvovale i vaše unuke, ali i članovi udruženja penzionera iz Vranića, je li tako? Učestvovali su, da, penzioneri, baš mi je drago. Posebno što sam sreo moje školske drugove, nismo se vidjeli možda i 30 godina. Učestvovali su u berbi, žao mi je, nisam prepoznao ni oni mene, ni ja njih, ali tako je to. Dali su veliki doprinos današnjoj berbi. Sa previše pozitivne energije se došlo u vinograd, sve to sa dobrim raspoloženjem i sa jednim ovako ljubavlju došlo da se, kaže, ovaj čin najlepši možda u vinogradu obavi. Šta će se dešavati što se tiče vinskog turizma sad u ovim zimskim mesecima? Hoćete raditi i dalje? Mi imamo sve uslove za taj jedan ovako visokog ranga vinski turizam. Moje najveće angažovanje je bilo oko proizvodnje grožđa. Sa dobrim grožđem sve kreće, ovo je sve drugo dogradnje. Na dogradnje, yes. Da. Koje će raditi i vaš sin, jeste, vaša čerka, da. I svi. Oni koliko budu mogli da se uključe, pošto su prosječno zauzeti nekim drugim poslovima, ali u svakom slučaju su zainteresovani. I... Da svi učestvuju? Da, svi, da. Ne, mislim, to je bez dok se porodica kompletna ne uključi, nema tu visokih rezultata.